Znate koliko ja kriminalaca nazovem za svoje takse? Sudija, tužilac. Hoće da pričaju, neće da pričaju. Dobar dan, dobar dan. Da li mogu da vas pitam? Ne. Zovite mog advokata. Neko može, neko ne može. Mene jednom kad je tužiteljka Samardić u penziji pozvala na saslušanje zbog teksta. Nije zbog teksta, nego da otkrije odakle cure informacije. Mm-hmm. Ona me pita, izvadila mi listing od prije Hrista. I kao pita me za neke brojeve. Kaže, ko ti ovo? Ja kažem, ti iz poluotvorenog odeljenja i zatvora. Kako ti pričaš sa njima? Ja kažem, fino, dobar dan. Oni se predstave ili ne predstave, kažu mi zašto zovu. Ja pričam fino, isto kao s drugim ljudima, što da radim. Neće da me ujedu preko telefona.